nema gužve, nema. Uopšte. Ćao svima! Dobrodošli na naš novi vlog. Kao što vidite, nalazimo se na sajmu knjiga. Evo malo atmosfera. Inače pada kiša. Dođi vam. Milice, mahni. Tako. Mahni. Ćao. Šta ćemo da im kažemo? Kad smo stigli, sve je, evo ovako, da ispričam sve. Stigli smo, sve je bilo super, nije bila velika gužva, sve je okej, i onda, Milica nastavi, ne mogu. Da, ti, ne mogu. Ti pričaj, evo ja ću se snimati. Pa ne znam da zaboravila sam. Došla je Zorana. Uglavnom došla je Zorana. I onda može krem baranica. Šta se desilo? propao snimak. Čuč, vidite. Ovako. Vidite da smo napolju i onda čekamo u 14 časova. Se vraćamo u autobus i idemo u Knez Mihajlovu. Tamo imamo slobodno vreme do pola 6. Tamo ćemo da snimamo malo šta ćemo da radimo. I ovog puta nećemo da se izgubimo jer sad znamo. Nadam se. Mnogo, veoma mnogo znamo. Jako često puta. Može krem bananica. I tako. To je to, javljamo vam se. Dosadno mi je. Kad stavim tvoj korektor, pročisti mi se lice. Ali cijelo lice, ne znam to. Izvini, na 3 meseca pročisti cijelo lice. Istina je. Jel' tako? Šta? Ništa. Ja spavam. Sad je nisam spavam. Gladno. Da. Čekaj da se mislim, evo ovako. Ponela sam da stavim u autobusu minđuše i stavila sam ih u kesicu koje su bile kad sam ih kupila. I šta se desilo? Pošto su one, dok su mi u sobi, one nisu u kesici, nego su ovako slobodne. I sad umjesto ja da stavim, pa slobodne su, umjesto da stavim obe minđuše, naravno ja sam stavila samo jednu. I sad nemam. A bre, što ti ovo nećeš? Smaraš? Da, vidi ga pravi. Evo i zašto smo sa sajma, sad čekamo da se svi okupimo i onda ulazimo u autobus i idemo Knez Mihajlovu. Da. I da jedemo. Da, gledam se. I spavam se. Šta vi radite? Ti ti napišu baš. Baš će ti napišu šta oni radi. Baš je spavam. A moja faca to je sad fizike i od matematike i od ostalih. I od nespavanja. Znači, ovdje ti je problem što ti stavio tako. A nju je samo što mi je spavala njenih dovoljnih 13 sati. Ne lupaj. A da li nije? Pa nije. Ja već od početka školske godine ne spavam toliko. I nikad ne spavam 13 sati. Aha!
Aha, jeste. Spavali smo zajedno, ali nismo... Ne. Sam spavala do pola 4. Ljudi, ona je spavala do kasno. Nije se toliko kasno. Da. Nije bilo toliko kasno. Legli smo pola 4, ja sam se probudila posle u pola 4, tačno je. Ne, nije. Da, jeste. Ne, nije. Tačno Kad je. smo legli za nasup u 5:20, probudili smo se u 2. Ne, ja sam u 2:10, ti si malo posle mene. Baš šta je to? Smaraš. Izračunali koliko ti je to? Ne, kažem da nema veze s tim kad si legla. Spava svejedno. Glupa je, pustite. Vi me shvatate da sam legla. Nisi ti čula? Ne, nego nisi razumela. Ne, nisam čula da sam glupi, šta si onda rekla? Vi me shvatate. Ono. Ja kažem. Dobro, ajde, čao. Snijamo opet u brzinu. Zdravo, evo javljamo se. Gdje smo? Kod Meka. Gdje smo? Kod Meka. To je jedino bitno. Da. Na terazijama smo. Sad idemo da jedemo. Sad idemo kod Meka, da. Pa ćemo posle možda malo da prošetamo, mada ne verujem da će se mnogo hladno. I tako. Malo smo se slikali, to ću da ubacim u video nešto. I sad smo stigli u 0:1. Da, javljamo se pa slike, snimat ćemo vam šta jedemo. Hej! Kako je dobar fokus. Prijatno. Prijatno, Milice? Prijatno. Šta ćemo da radimo posle? Naravno. I da se vratimo kući. Nećemo da šetamo. Možda malo. Pa do autobusa. Aj pozdrav, odo da kremem. Vidite, ostalo nam još dobre. Uzeli smo da jedemo i slatko. Milica je pojela, ja nisam. Milica je svinja. Milica je svinja. Mržim sve. Koja nije u fokusu. Mrzi nas izađemo napolje. Pa ne mrzi nas. Cijeli mene mrzi, nju ne mrzi. A pada kiša. Možda. Zašto uvijek mi kad dođemo, onda pada kiša? Zato što dolazimo uvek zimi. Kad si mi došli u Beograd leti, sam za maraton, hvala, stvarno ne mogu. Pa nije bilo leto, bilo proleće. I sad si Milica igra. Joj nokat. Kuće ono slike sa ređu da smo slikala. Prekidam, čao. Dođe vamo. Evo javljamo se iz busa, stali smo upravo na piš pauzu. Tako, da vam pokažemo šta smo, pazi mene, šta smo uzele. Pokaži prvo ti. Ja sam bila... Mnogo mi se dopada. I meni se dopada vama. Uzeli smo u Laguni i dobile, mislim, posle u Knez Mihajlovoj, da, to smo prošli put, ali taj vlog verovatno nećete da gledate zato što ne valja ništa snimak. Dobili smo ove. Ja pravite. Kako se zove? Šta? Testere. Mnogo mi sviđa miris. Tebi, ja. Aha. I tako.
Šta imaš Mercedes još? Jednog smo se lepo pravili. Kupili knjigu u knjižari, a nismo mogli da kupimo na sajmu knjiga. Da, išli smo prvo na sajam, znate. I toliko je bila gužva da uopšte nismo mogli da stanemo da pogledamo ništa. I onda kad smo stigli tamo... Zašto upravo pričam stigli, kad si ti žensko? Kad smo stigle u Knez Mihajlovu, onda smo otišle u knjižaru normalno gdje nema gužve i uzeli smo šta smo htjeli. Ivana mi treba. A tamo nije bilo ovo? Da, na sajmu nije bila ta knjiga. Ja da bi Milica uzela nešto drugo, ne bi uzela ovo blago. Jo, što bi... A bilo je nešto da treba da se kaže, da sam zaboravila. Ne znam. Trenutak, dajte mi sekundu. Ne znam. Pustila se. Nema ništa. Ne mogu da se. Nema veze, recimo da je to to. Ne verujem da ćemo više da vam se javljamo, sad još malo stižemo i to je to. Nadam se da vam se svideo vlog. Vama je živopisan. Nije bilo baš nešto. Pa dobro, mislim, jeste. Ali nismo vam zanimljivo ništa snimili. Mislim, jesmo. Dobro. Šta da kažem? Tako ja sam pod utiskom. Inače, možda gledamo ovako kao da smo smare, da smo umorne zato što jesmo umorne. A inače, da ne ispadne kao da smo ovako smare zato što dan nije bio dobar, dan je bio savršen. I toliko savršen da smo se umorili od savršenstva. Da. Stvarno ljudi, ajde, čao. Ćao. Nadam se da se svidjelo, ako jeste, lajkujte za Zoranu. Šaljite Zoranu. Ćao. Koliko se zodnila? Šta se?